Kako će posle 10. juna biti zabranjeno i kažnjivo da se upravlja vozilom s vozačkom dozvolom na starom papirnom obrascu, podnošenje zahteva za njihovu zamenu u policijskoj stanici u Staroj Pazovi je u punom jeku. Malo je veći red, već gužve, svi ljudi čekaju, ja čekam nekih 2 sata. Ogromna gužva, ne može da se dođe na red. Sad se čeka 10 dana na novu. Čekala sam dugo samo da podignem, jer nema drugog šaltera za dizanje, on je brži. Ali nema. Naravno da sam pokušao da elektronski odradim, da li to za našu samu policijsku upravu ili šta je, ne znam, ali ne radi. Nova vozačka dozvola može da se izvadi na 2 načina, u stanici policije ili online putem e-uprave, za šta je neophodna čipovana lična karta. Građani mogu podnositi zahteve za zamenu ovih vozačkih dozvola po mestu prebivališta, nadležnim policijskim stanicama. Šta je potrebno građanima da bi zamenili vozačke dozvole na starom obrascu? Važeća lična karta, ta dozvola na starom papirnom obrascu, pripadajuće takse, 3 uplatnice na iznose od 255, 621 i 700 dinara. Pored ovih dokumenata, za pojedine građane i one starije od 65 godina potrebno je i lekarsko uverenje. Oni građani koji su u prethodnom periodu dobijali vozačke dozvole uz ograničenje važenja, što znači da su prvo morali otići na lekarsku komisiju, i dalje treba da od nadležne lekarske komisije donesu lekarsko uverenje na koliko godina im je dozvoljeno izdavanje vozačke dozvole. Svi građani stariji od 55 godina, ako imaju 57, 58, 60 godina, dobit će novu, kako mi to kažemo, plastičnu vozačku dozvolu sa rokom važenja do 65 godina. A što se kazni tiče, one će zavisiti od toga koliko se kasni sa zamenom dokumenata. Predviđene kazne su od 6 do 20.000 dinara i 2 kaznena poena ako je vozačka dozvola istekla pre manje od 6 meseci, a od 15 do 30.000 dinara plus 5 kaznenih poena i 3 meseca zabrane upravljanja ako je dozvola istekla pre više od 6 meseci.